dobar dan komšinice, ovdje ja iz iste zgrade. Da li možete nešto da mi pomognete? Recite šta. Prvo da vam se pohvalim, postao sam stric. Moj brat je dobio sina pre 2 sata. Pa ne znam, sine. Koji? Da li možete nešto da mi pomognete? Ali šta? Znate da je običaj da kad neko dobije dete, da mu se pocepa majica. Za sreću. Ali ja sam mnogo mali, a kući nema niko drugi, pa ne mogu sam da je pocepam. Pa da mi vi pomognete. Ja sam stara baka, sine. Nemoj to od mene tražiti. Ali on ima tanku majicu. Ako, sine, ne mogu. Ako vi uhvatite za jedan rukav, ja za drugi, ima da je pocepamo za 10 minuta. Koji si broj? 4. Ne, pa traži nekog drugoga s kofiru. Kad imate vremena? Aj, kad budi malo vremena. On dolazi tek za 2 sata. Dobro. Moramo da ga iznenadimo samo. Ja ću da ga zamajavam, a vi skočite od pozadi i za majicu ga čupaj. Dobro, da vidim, ajde. Jel može tako? Pa kad ti kažeš može. A ako pozove policiju, vi kažete da je to šala. A, nemoj, dječko, pusti mene, ja sam ti rekla, ja sam stara baka, ruke mi se stresu, ne mogu, traže nekoga drugog, aj sile. Prijatelj malog Marka na Radiju S. Stobi Flips, vitaminka za sve generacije koje rastu sa nama.